A Jill i Rebecca obožavaju da zajedno igraju sa lutkama. Omiljena lutka Jill je Barbie, a Rebecca jako voli brac. Samo što imaju samo jednu kuću. To nije u redu. Kako će stati tamo? Počela je svađa. Da, to nije u redu. Šta raditi? Ideja? Napravit ću svoju kućicu. Odlična ideja, Jill. I ja ću napraviti ličnu kuću za svoj brat. Ja sam već pripremila crteže i materijale, ali potpuno ne razumijem kako napraviti kuću od toga. Ništa mi ne ide. Oho, Rebecca, kako si uradila to? Samo sam talentovana, sve jednostavno. Pa dobro, snaći ću se sama. To sigurno nije teže od šminkanja. Tako, još malo. I... Da, odlično mi ide. Hajde da izmerimo naše kućice. Iste su nam. To nije u redu. Dodat ću još veliki krov. Odlično. A krov ću ukrasiti srcama. Kako slatko. Pogledajte, to je divno, baš mi se sviđa. Rebecca je isto smislila nešto. Ja isto imam krov, ali moje u ljubičastim zvezdama. Odlično je spalo. A šta da radim sa zidovima? Znam. Ofarbat ću ih u ljubičastu boju. Super. Odlično. A sad ću malo poprskati, Jill. To će biti zabavno. Hej, šta ti radiš? Prestani! Ne! Moja kuća je ljubičasta unutra, ali htjela sam da imam sve roze. Treba hitno prefarbati sve u roze dok se farba nije osušila. Uspela sam! Moja kuća je divna! Šta dalje da radim? Smislila sam. Treba će mi bušilica. Sad ću napraviti prozor. Da! Uspela sam! A ja ću koristiti čekić. Samo da ništa ne pokvarim. Da, uspela sam. Sada mogu ubaciti ram. I Rebecca isto uradila. Ja sam stavila crni ram. To ti ponavljaš za mnom, a ne ja. Nije istina. Ja ću staviti na krov znak Barbie. Neka svi znaju čija je to kuća. Pa šta, a ja ću staviti na svoju kuću znak brac. Eto, gotovo. Moja kuća je bolja. Ostalo je samo napuniti sobe moje divne kuće. Spala mi je odlična roze kuća. Baš sam zadovoljna. A sad je vreme da sredim interijer. Počet ću od prvog sprata. Tu će biti lepa roze fotelja. Zalepit ću roze tapete i staviti mekani tepih. Na njega ću staviti mali stočić, biljke i novine. A tu će biti ormar sa knjigama. Da, ispao je odličan dnevni boravak. Šta je smislila Rebecca? Ja imam lepu fotelju obliku usana. To je baš u stilu moj brat. Dodat ću tepih, a još sam stavila srebrne tapete. Divne su, zar ne? Dodat ću stočić, vreće i lampu. Da, tu će se odmarati moj brat. Šta još dodati? Znam! Nacrtat ću sliku. To će biti portret moje brat. Sad ću još malo, skoro sam završila. Gotovo. Pogledajte, zar to nije divno? Da, neka svi znaju ko je gazdarica ove kući. Nije loše, ali nema veze. Ja ću smisliti nešto mnogo bolje. Imat ću klavir u dnevnom boravku. Moja Barbie je jako talentovana. Ona zna da svira klavir. Sedi, draga. Vidim da si oduševljena. Da, Rebecca tako sigurno ne može. Što je to? Žurko? Jill, pazi se. Pored tebe živi prava party girl. To je disko kugla, a tu će biti scena. Da, moj brat ima svoj rock band. Ona često daje koncerte. Hajde da plešemo zajedno sa brac. Da, ponavljajte pokrete. Oho, Jill, tvoja komšinica je prava zvezda. Dakle, obavili ste još jednu fazu renoviranja. Pitam se šta će biti dalje. Hajde da vidimo. A dalje će biti kuhinja. Ja sam već pripremila kuhinsku garnituru. Zalepila sam tapete. A tu će biti ormarić sa različitom hranom. Da, moj brat obožava chips Pringles. A također ću staviti sto. A na njega piće i grickalice. I ne smijem zaboraviti na stolice.
I naravno treba mi muzički centar. Da, brat obožava da sluša muziku. Prijetno, draga moja. Tu je i kola i čips. Sve što ti voliš. O, Rebeka, ti i tvoj Luka znate da uživate? Pitam se šta je smislila Jill za Barbie? Moja kuhinja će biti nežna i slatka. Što? Ne, moja kuhinja ne sme biti gore nego njena. Sad ću napraviti nešto bolje. Imat ću pravu poslastičarnicu za Barbie. Tu će biti kolači, torte, pite i mafine. Barbie će biti oduševljena. Zatim ću okačiti zavese na prozori. Dodat ću sto i stolicu. I obavezno ću staviti kafu sa slatkišima. Da, tako je. A tu će biti kuća za mačku Barbie. Stavit ću činiju sa vodom i hranom. A evo mace, zove se Cleo. O, nismo znali da tvoja Barbie ima kućnog ljubimca. Dakle, Jill, napravila si stvarno dobar kafić. Tamo ima baš mnogo različite hrane. Dakle, završili ste i drugi sprat, svaka čast. Napišite u komentarima čija kuhinja vam se više sviđa, Barbie ili brat. Hajde da saznamo šta će biti dalje. Na redu je treći sprat. A ja već znam šta ću. Tamo će biti spavaća soba. Imam ovakav krevet. Tvoj krevet sigurno nije bolje od kreveta brat. Spavaća Barbie će sigurno biti bolje, ne sumnjaj. Stavit ću roze krevet i dodati slatke jastuke. Zatim ću staviti mekani roze tepih i stavit ću stočić sa ogledalom. Da, tu će se moja Barbie šminkati svaki dan. A šta je kod tebe, Rebeka? Ja ću početi od lepih jastuka u obliku usana su. Stavit ću tepih u obliku zvezde i ormar. Da, na njemu će biti šminka moj brat. I obavezno treba okačiti ogledalo. Eto, šta misliš, Jill? Ona čak nije ni pogledala. Nema veze, sad ću privući njenu pažnju. Ej, ne zanima me. Razmišljam o sobi moje Barbie. Odlučila sam da napravim garderobu. Tu će biti ormar sa odećom, tako je. Sad ću sve lepo okačiti. I stavit ću još jedan ormar za torbice. Da, preslatko. Dakle, spavaća soba za Barbie je spremna. Divno. Oho, super ideja. Ali nema veze. Moj brat isto ima odeću. Neka bude ovdje. A dole ću staviti obuću. Zatim ću dodati fotelju da bi brat mogla da se odmori nakon biranja šta da obuče. Gotovo. Wow, vaše spavaće sobe su super. Jill je čak i okačila rasvjetu. Rebeka, šta ćeš ti? Imam jednu kreativnu ideju. Ja neću imati klasični prozor. Tu će biti tobogan. Kako ti se sviđa? Šta će ti? To je previše ekstremno. Ovaj tobogan ide dole, pravo u bazen. Tamo su i kokteli i krug. Da, moj brat će odmarati ovdje. Ideja je zaista super, ali nema veze. I ja ću napraviti tobogan. I dole će isto biti bazen, samo roze. Stavit ću ležaljku i krug u obliku flamingo. Devojke, vaše kuće izgledaju nevjerovatno lepo, svaka vam čast. A Jill, mislim da je vreme da se osvežiš malo. Što si uradila? Znaš šta, mogu i ja tebe da polijem? Eto ti! Jao, devojke, a vi znate da se zabavite? Okej, hajde bolje da pogledamo vaše kuće. Rebeka počinje. Njena kuća za brat izgleda baš brutalno i moderno. Uspela si, svaka čast. A Jill je napravila nežnu i slatku kućicu za svoju Barbie. Ćao svima, pogledajte svoje zadatke. Ballerina cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo iseći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. Sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta.
Oh, kakva lepotica ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone. I sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. O, ovo je zaista super. A moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću ka ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mleko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. A zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično. Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo. O, ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to. Zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo. Polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. O, savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje. Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično mi ide. Sad ću zalepiti oči i zube. Tako je. Super. Samo nešto nedostaje. Evo ga. Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. Gledaj, šta je tamo? Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow, sve izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. Izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red. O, da? Kako divno miriše. I to mi se sviđa. Odlično. Idemo dalje. O, kako zanimljiva konstrukcija. A sad ću probati ovog krokodila. Fuj, kako odvratno. Šta je ovo? Izgorela kora? Dakle, pobedila balerina kapućina. Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? Evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja. Gledajte. Bananini, koneka ambalabu. Sve jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu obojiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown.
O, da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. O, stvarno ni loše. Dakle, sad je moj red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da. Zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boj našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Ispalo je super. O, da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, ostalo si samo ti i evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo, sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno mala. Wow, kakva lepota! Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro. Dakle, ko je sledeći? Kako je to cool! Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smešna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. Da, i to je jako dobro. Kakav težak izbor. Znam, svi su pobedili. Jeste čuli? Svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde. Bako. Šta? Pogledaj tamo je zadatak. Pa to je prosto. A gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde. Jao, nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. Jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj. Kakva magija, sad ću pokušati. Pa izgleda da sam uspela, ali ne baš onako kako sam hteo. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od žumanceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite, nikad ne izvlačite iz činije uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je. Belance je spremno. A sad ću raditi sve isto sa žumancetom. Idemo. O da, završila sam. A sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve. Odlično, na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom. Šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. Samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja. Ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala, bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Tako je, prijatno. Prijatno? Ja sam tako gladna.
Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O Bože! Šta je to? Fuj, to je odvratno! Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj! A neću to da jedem, nema šanse. A ovo već izgleda primamljivo. A liči na neku pitu. O ne, ukus nije lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. O da, to je jako ukusno. Konačno normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. O da, klasika je najbolja. Još malo i gotovo. Želim tortu. To mi je omiljeni desert. O, naravno, draga moja. Sve će biti spremno. Ja, ovi amateri. Kuvati treba polako, bez žurbe. Ja već imam šarene kore za tortu. Prvo će biti crveni sloj. Zatim žuti. Onda zeleni. A zatim plavi. Sastavio sam tortu, sada treba iseći srce od nje. O da, lepota. Želim da torta izgleda savršeno, tako da ću je pokriti slojem zelenog marcipana i ukrasiti sirupom sa ukusom Skittles. O da, obožavam ove sirupe. Da, to je to. Moja torta za Sophie je spremna. I ja sam već sastavila tortu. Imat ću čokoladnu tortu, jer znam da mala Sophie obožava čokoladu. A volela bih da stavim voće na tortu, ali neću. Treba smisliti nešto zanimljivije. A na primjer, mogu ukrasiti tortu nutelom i M&M's bombonama. Sophie obožava ove slatkiše. Odlično, nutelu sam sipala, a sad ću dodati šarene bombone M&M's. A gotovo. Dakle, sada treba ukrasiti tortu. Čekajte, a gdje je nutela? Hej, ko je potrošio svu nutelu? I M&M's. Ostala je samo bombona? Ozbiljno? Jao, prokletstvo. Dobro, pošto mi je baka ukrala slatkiše, ja ću uzeti njene bobice. A vrati mi maline. Dobro, uzmi. Dakle, gdje sam stala? O, tačno. Treba staviti maline u blender, sipati mlijeko i promešati sve. O, da. Napravila sam slatku glazuru od malina. Sipat ću je u balonu s pomoć levka. Gotovo. Sada moram staviti to u tortu i pokriti sve kremom. To će biti iznenađenje za Sophie. Da. Odlično mi ide. Sada okrećem tortu na stranu. Tako je. A gore ću sipati medeni žele sa ukusom hubabube. Jao, kako lepo. Sipat ću još šarene konfete. I to je to. Završila sam. Wow, svaka vam čast. Jedva čekam da probam. Sve izgleda tako lepo. Želim da počnem od ove zelene torte. Odseći ću pače. Wow, šarena je unutra. I ukus je super. A sada želim odseći pače čokoladnog srca. Ne mogu da verujem. Ova torta je čokoladna. O da, obožavam čokoladu. Ostala je posljednja torta. Šta je to? Kakvi su to krugovi? Šta ću mi? Sad ću ti objasniti. A možeš osvojiti roze medu? To je lako. Sad ću pogoditi cilj. Oho! Je li to glazura? Super! Hoću da probam. Wow! Neverovatno! Oduševljena sam. Bravo, Sophie. Uzmi svog plišanog medu. Kako mekan. Hvala, sestro. Ti si pobedila. A šta? Da, pobjeda je moja. Tako sam
sam gladna, a želim jaja. Jeste čuli? A naravno, draga, za tebe sve što poželiš. Odakle da počnem? Dobro, napravit ću klasična jaja. Razbit ću jaja u tiganj, a pored ću ispržiti slaninu. To je to. Stavljam sve na tanjir, a od pržene slanine ću napraviti uši. To je to. Bravo, svaka čast, Miley. Ali moje jelo će biti bolje. Dakle, već sam skuvala jaja. A sad ga treba očistiti od ljuske. O da, svaka mi čast. A zatim treba preseći jaje na pola. Na jednu polovinu ću staviti krem od žumanca. Da, tako je. Stavljam kapicu od jaja. Ubacujem oči od marcipana i usta. To je to. Napravila sam slatke piliće. Divno. Kako slatko. Izvinjavam se. Dakle, nastavljam da kuvam. Treba izvaditi žumanca. A sada kuvana belanca ubacujem u obojenu vodu. Kuvana žumanca treba izgnječiti viljuškom. A sada i njih treba obojiti. Da. Odlično mi ide. Imat ću punjenje različitih boje. A sada punim kuvane jaje. O da, pogledajte, zar to nije genijalno? Ukrasit ću sve zelenilom i to je to. Oho, šefe, to je originalno. Sophie, prijatno, draga. Wow, kako cool! Sve izgleda baš lepo. Osim ovog. Pa dobro, probat ću. Dakle, odseći ću pače. Miriše baš lepo. Pa, može da prođe, ali previše obično. Jesu to šarene jaje? Nikad to nisam jela. Cool, sviđa mi se. Kako slatko. To su pilići. Ko je spremio takvo čudo? Odmah ću vas pojesti. Prelepo. Veoma ukusno. Njam, njam. Unuko, šta radiš? O, da, oduševljena sam. Sophie, nemaš srca. Odmah se zaustavi. To je ludo ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Pojele svako pile. O ne. To je bilo super. Baka je pobedila. Hej, šta vam je? Baš ste čudni. Nacrtala sam kokice. Hajde, čekam vaše jela. Važi. Za početak treba sipati aparat za kokice zrna kukuruza. Da, toliko će biti dovoljno. A sad ću dodati Skittles unutra. O, to će biti jako ukusno. Ostaje samo uključiti aparat i čekati rezultat. O, da, to radi. A zelena kokica? A veštačke boje nisu zdrave. O, ideja. A mogu napraviti šarene kokice od prirodnih boja. To će biti brokoli. Dakle, stavit ću ga u blender i izmrviti. Da, gotovo. Sada sipam zrna u tiganj. Toliko će biti dovoljno. A preko sipam pire od brokolija i zatvaram poklopcem. Ostaje samo čekati. Brokoli, bako, to je velika greška. Želim da napravim za Sophie veliki buket. Biće oduševljena. Treba staviti kokice na štapić. O da, to će biti najlepši i najukusniji buket u njenom životu. Jo, kokica od brokolija, a buket od kokica. Zašto sve tako komplikujete?
O, čekajte, zašto moje kokice još nisu spremne? Shvatam. Treba pojačati temperaturu. Tako je, uključila sam na maksimum. O, ne. Ipak sam preterala. Eto, sad imam puno zagorelih kokica. Spremate predugo. Želim kokice. O, završili ste konačno. Odakle da počnem? Šta? Crne kokice? Ne želim ih jesti. Uj, ne želim čak ni da pipam to. Bolje da sklonim to. Odlično. Dakle, probat ću ove zelene kokice. Izgledaju super. Kako odvratno. Kokice su sa ukusom brokoli. Sklonite to. Oho, ne mogu da verujem. Ovo je buket od kokica. Miriše kao Skittles. Izvadit ću jedan štapić. O, da, to je baš ono što sam htjela. Šef je pobedio, čestitam. Da, pobeda je moja. Yeah, baby! Oho, toliko ukusnih stvari. Ovo su nudle. Samo što Diana ima najmanju porciju. Neka ona počne. Ali pre toga, hajde da pogledamo druge porcije. Nancy ima čak 10 slojeva nudli. To je cool. A koliko je kod Chloe? Wow, 100 slojeva nudli izgleda ukusno. Hajde da počnemo. Wow, ove nudle su stvarno ukusne. Devojke, ja imam sa ukusom Coca-Cola. Veoma mi se sviđa. Što? Nema više. Šteta. Ko je sljedeći? Ups, nisam namerno. Izvinjavam se. Jao, kako gadno. Dobro, sad jemo red. Pogledajte šta imam. Ovo je električna viljuška. Ne moram je okretati, jer se nudle same uvijaju. O, divno. Moje nudle su sa ukusom KitKata. To je moja omiljena čokolada. Jao, nisi se na vreme uključila. O, divno. Ova viljuška je baš cool. Živeli, devojke? I još jednom. O, da. Pogledajte kako se moćno okreće. A sad ću baciti usta. Promašila sam, ali nema veze. Uj, ovo je gadno. Sada želim da probam svoje nudle. Moje su sa ukusom Huba Bube. O, mogu praviti baloni, to je cool. Ups, ovo je preteško. Jo. Diana, moramo joj pomoći. A šta radite? O, hvala što ste mi pomogli da ustanem. Ali nikako ne mogu da se oslobodim ovih nudli. Pogledajte. A znaš, mi ćemo ti pomoći. Hej, šta radite? Ovo su moje nudle. Devojke, ostavite mi bar nešto. Jo, vrti mi se u glavi. A sad ćemo naduvati baloni. Šta? Od moje žvake? Sram vas bilo? Ma daj, ne ljuti se. Jedno želeoko. 10 očiju. Oho, kod Nancy je 100 očiju. Divno. Prva je Diana. Ponovo ima samo jedan komad. Ovo je baš ukusno. Štete što je tako malo, ali svakako sam zadovoljna. Sviđa mi se. Eto, sve sam pojela. Ko je sljedeći? Sad ja imam 10 želeočiju. Poješću ih uz pomoć Popcubesa. O, divno. Pogledajte, sve sam pojela. Baš brzo. Nancy, pomozi. Zagrknula sam se. Ne mogu da dišem. O, hvala, Nancy. Nema na čemu. Dakle, sad je moj red. Moram da pojedem čak 100 želeočiju. Zvuči jako jednostavno, jer su oči mnogo ukusni. O, a unutra je džem. Divno. Hej, Diana, nemoj da zavjeruješ u moju hranu. Ovo je samo za mene. Daj mi barem jedno oko. Cicija. Želim sve da pojedem sama. O, nevjerovatno.
Daj bar nešto. Nemoj, ovo je samo za mene. Ideja. Imam čarapu. Ni najsvežije, ali tog će biti dovoljno za moju ideju. Napravit ću lutku. Pogledajte, baš je cool. Dakle, ova lutka će čuvati moje žele oči od Dijane dok ja budem zauzeta jedenjem. Zar zaista misliš da ćeš me zaustaviti ovom čarapom? Marš odavde! O, divno. Pusti me! Pusti me! Ne čujem ništa. Pusti, Dobra lutka. O, Dijana, ćao! Baci kocku. Oho, toliko vafla. Nikada nisam vidjela ovoliko. Nancy ima 10. Nije loše. A koliko je kod Dijane? Dijana ima samo jednu. A meni je dovoljno. Čak i ova jedna vafla će biti najukusnija sa ovim sirupima. Samo bih dodala još malo ovoga i ovoga. O, divno. A sad ću da probam. Jedva čekam. To je preukusno. Oduševljena sam. Devojke, a šta čekate? Razmišljam kako da pojedem svoje vafle. I došla mi ideja. Ništa bolje ne mogu smisliti od šlaga sa vaflama. Mogu ih čak i zalepiti. I onda ću dobiti kućicu. Skoro sam završila. Još malo. Eto, gledajte. Zar to nije cool? Dakle, vreme da probam. Wow, mnogo mi se sviđa. Oho, to je baš dobra ideja. Znate šta? I ja ću napraviti kuću, ali ću koristiti Nutellu, a ne šlag. Nutella je mnogo lepša. Dakle, treba zalepiti ovdje i ovdje. Da, odlično mi ide. I još malo Nutelle. A gore ću staviti još jednu vaflu. Lepota. Jao, ne mogu da odolim, moram da probam. Divno. Imam toliko vafla da mogu napraviti čitavu tvrđavu. I stavit ću vojnike na svoju tvrđavu da je brane. O, kako cool. Oho, svaka čast. I na svaku tvrđavu mora napasti zmaj. Ukusno. I sad će gladni zmaj sve pojesti. I tebe će pojesti. Zmaj će se pobrinuti za vojnike, a meni ostaje tvrđava. O, da, ovo je moj raj. Probaj, zmaju. O, Nutella se skvrnula na vaflama. Sad je još ukusnija. Bilo je odlično rešenje koristiti Nutellu. Jao, prejela sam. Wow, toliko slatkih žele medvedića. Dijana ima 100 komada. A Chloe samo 1. A kod Nancy, 10 komada. Wow. Da, konačno mi se posrećilo. Dobro, ali ja prvo počinjam. Došla mi ideja kako mogu povećati svog jednog žele medvedića. Samo ga treba malo razvaljati. A vidite? A već je postao veći. Super! O, to je nevjerovatno ukusno. Ali baš malo. Volela bih više. Koliko ih imam ja? Da, 10 medvedića. Moram ih rasporediti tako da dobijem 2 fudbalske ekipe. Ovdje ima toliko koliko mi je potrebno. To će biti odlična igra. Ko postigne gol, tog ću pojesti. Gotovo, spremna sam. Evo vam lopta. Hajde, igrajte. Jao, tačno. Sad igrajte. Opa, osjećam da će uskoro biti gol. Hajde, gol, ja sam rekla. Dakle, vas ću pojesti. Nastavljamo našu igru. I još jedan gol. O, da. Ovo je najukusnija igra na svetu. I još jedan gol. Skoro sam sve pojela. Ostalo još par komada.
Eto, sve sam pojela. Igra je završena. Sljedeći. Sad je došao red na mene. Toliko želim da probam svoje medvediće. O, divno. Toliko vas ima da ću baš dugo jesti. Divno. Gledajte, sad ću baciti i uhvatiti. Da, tačan pogodak. Mogu dugo da uživam u ovako ukusnoj hrani. Želim još. Jo, iskreno, umorila sam se da jedem. Treba nešto smisliti. O, znam. Premestit ću neki deo u činiju i sad ću to sve otopiti. Da, želim napraviti tečni džem. Ovo će biti vrlo ukusno. Odlično, spremno je. Sad čekat ću da se ohladi i probati. Vrijeme je da probam. Wow, prelepo. I ukus je dobar. A zašto mi niko nije rekao da ovo može biti ovako ukusno? Čak mogu da napravim nešto cool od ovog rastopljenog džema. Činija mi više ne treba. Počet ću da stvaram nešto. O, to je super. Je li imaš ideju šta želiš da uradiš? Svi jedva čekamo da saznamo. Wow, ovo je veliki medved od džema. Izgleda nevjerovatno lepo. Hajde, probaj ga što pre. Vidim da je Dijana oduševljena. Devojke te tako posmatraju. Sigurno i oni žele da probaju to. Izvinite, ali ja sam već sve pojela. Žao mi je. Iznenadite me. Šta spremamo? Sad ću vam pokazati. Danas želim veliku lepu tortu. Obradujte me. Čekam. Torta, super. Ništa lakše. Jeste rekli torta? Onda mi treba brašno. Sipat ću ga u ovaj duboki tanjir. A onda ću dodati malo mlijeka. Recept torte imam u glavi. Savršeno pamtim sve sastojke. Nijedna mučkalica neće moći da napuni ovu tortu ljubavlju. Samo ruke bake. Koje gubljenje vremena? Uvek postoje lakše rješenja. Gotove kore za tortu će mi sačuvati gomilu vremena. Kakvo varanje? Ne želim čak ni da gledam to. Moja torta će biti najbolja, zato što sam ja profesionalac. Dodat ću malo boje u tortu. Ovo će biti lepa torta za lepu devojku. Za sada ispada odlično. Ovako treba da se radi. Šta hoću to i radim. Zato ću dodati kikiriki pastu. Što više, to bolje. Obožavam je. Sada sljedeći sloj. Najvažnije je staviti što više. Ja bih sad i sama ovo pojela. A što ne mogu? Mogu da poližim kašiku. Dosta. Spremaš tortu za sestru. A ja ću dodati džem od jagoda, koji sam sama spremala. Sigurno će joj se svidjeti. Dodat ću celu teglu, da ne bi bilo moguće prestati jesti. A sad ću dodati potrebne detalje. Kada se sve lepo zapeče, bit će božanstveno. Kakva lepota! Ispalo odlično. Odneću u rernu. Wow, tako ogromna torta? Da, i još jedan važan korak. Sada pažljivo treba namazati krem. Ja to radim sa pomoću poslastičarskog džaka. Torta ispada tako lepa i tako svetla. Sljedeći korak, rabljanje. Važno je da se to radi pažljivo da bi torta ostala ovako lepa. Mislim da je sa kremom sve gotovo. I posljednji korak, ukrasi. Želim da napravim ukras koji će idealno izgledati na ovoj torti. To je to, završila sam. Savršena duga. Stavit ću je na vrh. A samu tortu ću ukrasiti šarenom čokoladom. Dodat ću zvezdice i stavit ću ih ovdje. Ostaje da dodam oblake pored duge.
Divno. Šta? Gde? Jao, tačno, moj kolač. Svež pečen upravo sa vatre. Odlično. I ja želim takvu tortu. Moja tortica tako loše izgleda. Čak i kod bake bolja. Šta da radim? Imam ideju. Da bih dodala boje, trebaju mi šarene bombone. Ovako izgleda mnogo lepše. Šta sve? Nema više. Pa dobro, moja torta je spremna. Svaka ti čast, unuko. Vi meni niste konkurentkinje, nemate šanse. Nije loše. Veoma slatko. Prelepo. Od nje ćemo i početi. Sad ću je probati. Sečemo pažljivo, ovako. Kakvo lepo pače. Treba što pre da ga pojedem. Tako je mekano, topi se ustima. Božanstveno. Neverovatno ukusno. A sad želim da probam oblak. Leti mi usta. O, da. Prelepo. Oduševljena sam. Sada sljedeća torta. Uzet ću pačence. Baš je slatka i sočna. Ukus jagode je nevjerovatan. Želim da jedem još i još. Volim ovaj kolač i čoveka koji ga je napravio. A ovo? Mislim da bombona može da se pojede. Nadam se da je ukusna. Da, nije loša. Dobro, sad ću probati tortu. Pa šta mogu da kažem? Suviše se lepi ustima. Treba nešto popiti. Da, sad je bolje. Ali više ne želim ovo da jedem. Sad treba da izaberem. Očigledno je da je šarena torta najukusnija. Čija? Moja? Joj, šta to pričate? Pa niste trebali. Sljedeći put pobjeda će biti moja. Šta? Povrće? Zašto? Sada ću vam pokazati. Ja želim hamburger. Spremite mi ukusni hamburger. Ništa lakše. Kakav hamburger? To nije zdravo. Neću dozvoliti moje unuci da jede takvu gadost. Sve u smeće. Od povrća može da se napravi mnogo dobrih jela. Avokado je zdraviji od lepinja. Sada ću ga tako ukusno spremiti. Treba da izvadim koščicu i da ga oljuštim. Zato koliko vitamina ima. A paradajz? Tako volim paradajz. Veoma je lep i zdrav. Obavezno treba da ga dodam, kao i krastavac. I naravno, kako bez ljute paprike. O tome kako je ljuta paprika zdrava ne treba ni da pričam. Joj, dok sam spremala i sama sam ogladnila. Veoma ukusno i uopšte nije ljuto. Ostaje da se spakuje naš zdravi hamburger. Avokado, salata, paradajz i ljuta paprika. Kakva gadost? Moj će sigurno biti ukusnije. Pljeskavice na lepinje. Sad treba da se doda povrće. Tu je krastavac. Jel to luk? Ne, on nam ne treba. Paradajz, da. Ali prvo treba da se rešim nepotrebnih delova paradajza. Mislim da je to to. Mada ne, ovdje još ima. Nema veze. I ovu ću iseći. To je to. Dodat ću to sve u hamburger. I još treba sir i hleb dozgo. Nešto sa njim nije kako treba. Suviše nekako visok. Ajde. A šta ako ovako uradim? Izgleda užasno. Imam ideju. Mogu malo da varam. Treba mi dostava hamburgera što pre. Čekam. Oho, kako brzo. Dakle, gde je moj hamburger? Odlično. Sklanjam to sve. Jao, prelep je. Stavljam na tanjir. Idealno. Nije loše. Ali ja ću svejedno napraviti bolje. Kako su moje pljeskavice? Odlično su se ispržile i pokupile miris vatre. Tako su sočne i mirisne. Da, sve je spremno. Letite meniju na tanjir. Sljedeća.
O da, divno. Sklonit ću prvo sve sa vatre, a onda ću spremiti najukusniji hamburger. Obavezno ugasiti vatru. Odlično, počinjem. Treba da isečem povrće svojom profesionalnom metodom. Prvo bacamo, a onda sečemo pravo u vazduhu. Idealno sečeno povrće, gotovo. Uzimam lepinju. Stavljam salatu, sočnu pljeskavicu i sir. I još i povrće. I ponoviti ovako još nekoliko puta. Odlično. Posljednji korak, pljeskavica i zastava. Sad je idealno. Koja lepota. Zaista. Završili smo. Počasti se. Kako ovo sve ukusno izgleda? Sve osim ovoga. Šta je ovo uopšte? Ne liči na hamburger? Dobro, probat ću. Jao, odvratno i ljuto, fuj. Ovo izgleda prelepo. Želim što pre da ga probam. Zastava mi ne treba. Dođi meni u usta. Što? Raspao se? Pa neću onda ni da jedem. Ovaj hamburger je baš simpatičan. Probat ću ga. Wow, koliko je dobro. Veoma ukusan hamburger. On pobeđuje 100%. Šta? Ja sam pobedila? Cool. To nije fair. O, ja nisam pobedila. To je velika, srednja i mala hrana izazov. Da vidimo ko je šta dobio. Quentin počinje. On ima malu limenku kole. Ne ljuti se. A Britney ima srednju flašu. Nije loše. O, Danny je dobio ogromnu. Takvu još niko nikad nije video. Ja počinjem. Otvaram. Nešto neće. Zašto? Hej, šta je bilo? O, čekajte. Pa to miriše na čokoladu. Sad ću da probam. Kako ukusno. Ha. Sviđa mi se, to je super. Da vidimo šta je unutra. O, čekajte, pa tamo je žele. Ha. Sipat ću ga u usta. O, da, tamo su još i Skittles bombone, nevjerovatno. Šta je bilo, Britney? Je li ukusno? O, kakvi zubi imaš. Obojili su se. Izgleda jako čudno. Hajde bolje da vidimo šta je u mojoj flaši. Sad ću da probam. Lepo. Moram stići do punjenja. O, tako agresivnu Britney još nisam video. Da, to je jako ukusno. O, stigla sam do punjenja. Pogledajte, to je medeni žele sa Skittles bombonama. Oduševljena sam. Hoću da pojedem sve do kraja. A sada želim da slomim flašu. Hajde. Da, uspela sam. Izgnječila sam flašu rukama. Sada mogu jesti čokoladu zajedno sa bombonama i želeom. Jo, ruke su mi sada tako lepljive. Došla mi ideja za prank. Sad ću zavitlavati Danija i Quentina. To će biti jako smešno. Zdravo, momci. Volim vas. Jo, ne mogu da odlepim ruke od njihovih majica. To nije dobro. Izvinite, nisam mislila da će tako biti. Slučajno sam pocepala vaše majice. Ali, nema veze. Danny, sad je tvore. Ajde. Dobro, sad ću probati poklopac. Baš je lep. Sviđa mi se. O, čekajte, došla mi ideja. Sad ću promešati kašiku med. Gasovi izlaze. Šta? Flaša je pala. Upsa, flaša se razbila, ali bila je tako velika. Verovatno je tamo puno žele. Danny, probaj. Moram pojesti sve do posljednje mrvice. Jako mi se sviđa. To je prelepo. Gospodine Danny, je li sa vama sve u redu? Izgleda da imate bolest od slatkog. Čekajte, to je samo Skittles. Ne, bolesni ste. Moram vam odmah dati injekciju. Gde ćete? To neće boleti. Danny, bolje beži i ne zaustavljaj se. Jao, kako malo pakovanje čokoladnog Pringles. A Danny ima srednje pakovanje, dok će mu sigurno biti dovoljno. A Quentin je dobio još veće pakovanje. Neverovatno. Nisam znala da postoje takva. Wow. Ja ću biti prva. Ima malo pakovanje.
Dakle, sipat ću sve na ruku. O, kakve mrve. Probat ću. Wow. Čokoladni čips je mnogo lep. Želim još. I, zašto ne izlazi? Hajde. Molim te. Šta, je li to sve? Ne mogu da verujem. Čekajte, prst mi se zaglavio u tegli. Užas, Deni, spasi moj prst. Hajde, pomoći ću ti. Vučem, jau. Pošto Denija nema, čips je moj. Hej. Britney, nemoj ni da misliš o tome. To je sve moje. O, da, nisam znao da je to tako ukusno. Sviđa mi se čak više od običnog čipsa. Ali hoću i ja čips, Deni. Sad ću ukrasti od njega. Treba samo iseći dno. Tako je. Hej, gdje je moj čips? Čudno. Prošao sam kroz teglu. Zašto ovdje nema dna? Gdje je čips? Kakva je to magija? O ne, tu nema magije. To je samo lopov koji se zove Britney. Ti si mi pojela čips. Deni, stani, imam plan. Vidiš ovo ogromno pakovanje? Možemo pojesti to? Odlična ideja. Da, na mene red. Sad ću otvoriti. Quentin, pazi malo. Samo pogledajte ovu veličinu. Da, to je nerealno ukusno. Sviđa mi se. Vama neću dati. Jel vam jasno? Quentin još ne zna da su Britney i Deni smislili plan kako da mu ukradu čips. Jo, Quentin je upao u pakovanje. Drugari, to je tako ukusno. Presrećan sam. Deni, ne mogu više da gledam to. Moramo ispuniti naš plan. Hajde da isečemo njegovo pakovanje. Sad ću dobiti njegov čips, kao što sam dobila tvoj. I gdje je čips? O ne, tu je samo Quentin. To je moj čips, marš odavde. Sam ću ga pojesti. Bežite brže. Hteli su da mi ukradu čips, ali ja to neću dopustiti. Doviđenja. Ovog puta drugari imaju lizalicu i čokoladnu fontanu. Quentin, imaš tako veliku lizalicu, ali baš malu fontanu. A Britney ima sve srednje veličine. A Deni je dobio ogromnu fontanu i malu lizalicu. Dakle, ova runda će biti zanimljiva. Hajde da počnemo. Quentin, ti si prvi. Umočit ću lizalicu fontanu. Da, moram je potpuno prekriti čokoladom. To nije tako lako kao što sam mislio. Padam! Ojuj! Quentin, lizalica je preteška za tebe. Jesi li u redu? Jo, sve se razbilo. Šta ćeš sada da radiš? Pa, to je čak i bolje. Da. Stavit ću sve komade u činiju. Tako je. Još malo. Eto, sve sam skupio. Sad ću izvaditi Minecraft čekić i tučem. Da. Hajde da vidimo šta je ispalo. Uzet ću štapić. I gledajte, napravio sam lizalicu u obliku zvezdice. Probat ću. Ukusno. Britney, šta si ti smislila? Odlučila sam da moram pokriti svu moju lizalicu čokoladom. Imam sve savršene veličine. Čekajte, nedostaje šarenih konfeta. Da, sada to izgleda mnogo lepše. Sada mogu da probam to. Jedva čekam. Wow, to je predobro. Super. Deni, sada ti. Odmah ću probati. Ja imam najmanju lizalicu. Umočit ću u čokoladu, a sada probati. To je dobra kombinacija. Čekajte, šta se desilo? Zagrizao sam lizalicu. Unutra je žvaka. To znači da mogu napraviti balon. Super! Pogledajte kakav balon je napravio Deni. Šta ćeš raditi sa njim? Umočit ću ga u fontanu. Da, tako je. Odlično, uspeo sam. Čekajte, imam ideju. Hoćete da ga razbijem? Naravno, hajde! Wow, kako se moćno razbio. Na male komade. Ekstra, to odmah treba probati. Da, ukus čokolade.
Jel da? Možemo i mi da probamo? Dobro, izvolite prijatelji. Ništa mi nije žao za vas. Imam puno čokolade.